Njega sam upoznao tu negde ranih 80. godina, pa 82. kad sam došao iz Sjedinje država. Onda je već se pričao, planirao neki projekat o grupi Exit, koja je posle zaista se oformila, koji smo oformili on, ja i Abraham Janoš, pa smo objavili album jedan za PGP RTS. Nikola je bio po meni najveći mutičar ovog grada. On je sem što je bubnjeve koji su bili njegov pravi instrument, bukvalo nije lupo nego svirao, bio izvrstan basista, klavijaturista, gitarista, violinista i saksofonista. Usto je pisao aranžmane, savršeno vlada vladao o, kompozicijom pesme i, kažem, pisao je odlično aranžmanje, jedno što nije pevao. Bio je vrlo tih, povučeni, miran čovek, Zvali su ga u Beogradu dok je radio, zna, znate vjerojatno da je radio sa sarađivom sa grupom Strema na vreme, snimio je dva, tri albuma s njima i pratio je pe, na, pevača naše tada takozvane zabavne muzike, Miki Evremovića, Radmila Karaklajića u zemlje Sovjetskog savjeza bivšeg i puno puta je bio u Sovjetskom savjezu i zvali su ga, svi koji su sarađivali s njim, pogotovo u Beogradu, bi je poznat kao, pod nadimkom, metronom, jer je bio tačan kao metronom, mislim, on je, kada je on bio iza tebe, nikad nije bilo problema za, za Rita. Uh, s njim nisam bio toliko blizak kao sa Žigom iz jednostavna razloga što je bio takav čovek, mislim, on, on, s njim je malo ko bio blizak, bio je samotnjak veliki i, negde smo se tu baš i rezumevali, pošto nija nisam čovek koji nešto pretredo na voli društvo i kao muzičari smo savršeno sarađivali, kao ljudi smo se voleli, ali kažem, ne mogu baš pretredo da vam nešto puno kažem o njemu,